prijatelj, emisija Vikendica, Aviv Park, Zrenjanin. 12. rođendan Kancelarije za mlade obeležen je u gradskoj kući sumiranjem urađenih stvari i planiranjem novih aktivnosti i projekata. Prisutni su bili mladi, ali i predstavnici ustanova, javnih preduzeća i pripadnici Ministarstva odbrane i Ministarstva unutrašnjih poslova, kojima su podeljene zahvalnice zbog uspešne saradnje i pomaganje Kancelariji. Značajan jubilej, 12 godina rada Kancelarije za mlade, i ono što posebno treba da se istakne kod Kancelarije za mlade jeste od prvog dana taj rad sa mladima, rad na omladinskoj politici, na formiranju strateških dokumenta. Jedna od bitnijih stvari na koje smo posebno ponosni jeste taj LAP koji smo zajedno sa mladima radili, tako da je to bio odličan primer njihovog uključivanja u samo društvo i u samu zajednicu. Toku godine imamo naše redovne aktivnosti, akcije, projekte, pogotovo te edukacije koje će im kasnije doprineti u životu i u profesionalnom razvoju, kao i tome da možda pronađu neki svoj hobi ili nešto što im do sada nije bilo poznato. Posebno smo u prethodnoj godini ponosni na volontiranje na Evropskom prvenstvu za žene, da smo imali sjajnu priliku da 98 mladih ljudi iz Zrenjanina je volontiralo tokom ta 4 dana Evropskog prvenstva, i eto, posebno nam je drago da smo imali priliku da im mi malo doprinesemo, kao i zrenjaninska publika, toj medalji koju su naše devojke osvojile. Lokalna samouprava podržava mlade kroz aktivnosti, programe i projekte koje finansiraju ili pomažu u nekom drugom smislu. U principu oni su deo naše strategije da čujemo sve probleme mladih koje možemo da rešimo i na koji način možemo da rešimo. U svrhu rešavanja njihovih problema i pravljenja boljih uslova za život u našem gradu, donet je jedan dokument, akcioni plan za mlade, koji je stupio na snagu, i on treba umnogome da definiše metodologiju, načine i ciljeve koje smo zajedno doneli u saradnji sa mladima, sa omladinskim sektorom, sa nevladinim organizacijama, tiču se upravo poboljšanja uslova za njihov život u našem gradu. A on se ogleda i kroz povećanu bezbednost, kroz zdraviju sredinu, kroz obrazovanje, kroz sticanje nekih neformalnih veština i znanja, i to je ono upravo što i Kancelarija za mlade zajedno sa svojim partnerima sprovodi već duži niz godina. I ja ovim putem želim da se zahvalim Kancelariji za mlade, njenim volonterima, i da poručim da smo svi tu, da su moje vrata otvorena i da možemo uvek da pričamo o svim problemima koji tište mlade, ali naravno i da vidimo na koji način da ih zajednički rešamo. Lazar Došenović proglašen je volonterom 2019. godine. On se obratio prisutnima u baraknoj sali i rekao je koliko je njemu volontiranje pomoglo u životu. Ovo priznanje volonter godine, to za mene znači jako puno, pošto sam volonter polako već 3 godine. Ove prošle godine, 2019. bio sam uključen u 99% aktivnosti, volontiranja. U svakoj situaciji sam bio tu za Kancelariju i oni za mene. Koliko je uticalo upravo volontiranje kroz Kancelariju za mlade na tvoj život? Promenio sam se skroz. Kad sam bio prva godina srednje škole, bio sam jako nekomunikativan, bio sam antisocijalan po principu, ali kad sam se učlanio u Kancelariju, bukvalno promenio sam se iz korena. Da li bi preporučio tvojim vršnjacima da se uključuju u rad Kancelarije za mlade i da volontiraju? Da, naročito da bi i oni sami svoje veštine unapredili, da bi postali drugačiji skroz. Kancelarija za mlade mnogima je pomogla da usavrše veštine i steknu neka nova neformalna znanja, kao i da upoznaju druge ljude i steknu prijateljstva. Kao i u prethodnih 12 godina, vrata Kancelarije za mlade uvek će biti otvorena mladima. A sada su mi se u studiju pridružila dva momka iz benda TBK, koji, ja bih rekla, možda su bili jedni od najvrednijih u proteklom periodu, zato što su za svega 2 nedelje, koliko i postoje, koliko pesama? 4 pesme snimili, do toga 2 spota. Pa ne bih ja previše odavao. Da, je li tako? Ali čula sam da ste bili vredni. Aleksandar Katić i Nikita Duin danas moji gosti, dobrodošli u Vikendicu. Momci, ovo je neko za muzičara vreme, ali ovo prepodne još uvek, ili ste vi, ili vi niste standardni muzičari koji spavaju danje? Ovo je sad okej. Ne, ovo je sad već okej. Ovo je okej. Ovo je rano jutro. E, dobro, onda možete da pričate sa mnom, je li tako? Vi ste negde u centru pažnje ovih dana. Pa kao, da. Pa da, i naše i online, je li tako, javnosti, s obzirom da ste izbacili novi singl. Idemo do kluba. Klaba. Klaba, pardon. To je malo
popularnije reći. Pardon, svoj rukopis ne mogu da pročitam, zamisli, ja sam pisala pa nisam ovo dobro pročitala. Kao što rekoh, izazvali ste pažnju u javnosti, to je neki modern rock'n'roll, malo čas rekli ste mi čak beogradski. Da. E, onda sam ja rekla, zašto beogradski kada ste u Banatu, u Zrenjaninu? Da. I pa kakav ovako, je to beogradski? Prvo, za početak, moderni rock'n'roll je neki... U prvoj pesmi on, to bi mi nazvali rock'n'roll u trenerkama. Diesel rock. Pa nije diesel rock, ali je ovaj, u trenerkama i onda drugačije, ima klavijature, ima gitare, ima svega tu nekih semplova. Ali opet, a beogradski je zvuk inače ovako, pošto postoji ta jedna scena koji gaji tako neki sličan zvuk i onda je to veoma prepoznatljivo i mi to radimo jer smo mi donekle iz Beograda, a trenutno živimo i stvaramo u ovom našem gradu, kraj Begije. Dobro, ali ovo definitivno nije ni vaš prvi put da se bavite muzikom, ne, naprotiv. Ne. Mi smo skupljeni ono, iz raznih nekih sastava muzičkih i to je to. Dobro, osim vas dvojica, ajde da pomenemo i još, ko je još u sastavu. Srđan Dević na bubnju i Nenad Baraković ili Baraković Mare, mi ga zovemo Bare, ali ono, lakše nam je Mare. On je na bas gitari, da, inače on je iz Novog Sada, a mi smo ovdje svuda negdje raštrkani. E sad, TBK, od čega je skraćenica, šta znači? E, ovako, to je... Baš sam onako pohvalila vaš naziv benda. TBK, kad se kaže, prilično je bez veze kad izgovoriš TBK. Meni je lepo zvuči, baš jako. TBK je skraćenica i neka naša interna šala, ali... Čekaj, evo će on dobijest. Ko ću ja bolje, ja mislim da sam shvatio koncepciju i sa Devićem sam pričao i sa Barom. To svako može da shvati na svoj način. Upravo to, da. Baš to, i onda svako može da protumači u tome lepota u stvari. Da nema baš tačnu koncepciju, ali je ima. Ne, mi znamo što je skraćenica, ali nećemo da je odajemo. Znači, za nas, za široke narodne mase, samo TBK, dobro. To može da zvuči i to Bara Kralju, eto. Kako god ko hoće, tako, da protumači. Dobro, sada ste se, kao što rekoh, virtualno prezentovali na YouTube kanalu. Pa u ovo moderno vreme, tako je najlakše, ono. Koliko pregleda imamo do danas, do tog trenutka smo si gledali? Garanci proverio sad pred dolazak na snimanje. Stalno refreshujem. Da. Pa ne znam, preko 2500, ja mislim, to je za 5 dana sasvim u redu. Podržali su nas neki portali, neki mediji isto tako, koji nas znaju i hvala im na tome. I kakva je reakcija ovako ste dobili od vama bliskih ljudi, šta kažu? Za ovaj vaš sada sastav. Pa, što ćeš ti, a? Nemam pojma, mislim, super su reakcije, iskreno nisam baš nekoga ni pitao, ali stižu neke poruke. Ali sigurno stižu poruke podrške. Da. Javio mi se ljudi sa kojima nisam možda ni na dobar dan, a javio mi se super je. To mi je najveće, ono, ovi moji svakako koji su dobri sa mnom, ne moraju ništa ne mi kažu, poznam da je to sve okej. A čekaj, bilo nekih kritika ili samo... Pa ne, ljudi su ostali nekako u šoku, kao šta je sad ovo, znaš. I čekamo, znaš, još nešto, kao, ne može jedna pesma sve da oda, tako da... Ali ja sam rekla, vi ste snimili nekoliko. Da, ali nismo izbacili. Pa nema veze, ali imate ih... Snimili smo spot za sledeću pesmu koja će biti nešto drugačije od ove, ali u sličnom nekom našem fazonu i mislim da će čak možda i onako veći pečat ostaviti, imati... Mislim, sama po sebi ima bolji tekst i onako baš je životopisna, tako da ima jak udarac u taj punchline, što bi rekli. E sad, a kad će vas evo konkretno, ajde Zrenjaninci videti negdje, odnosno čuti, jel tako, nekoj svirci, ili imate to u planu? To se još ništa ne zna. Kad budemo imali materijala dovoljno da ljudi nauče pesme i kad budemo imali tih nekih prvih pola sata, onda ćemo sigurno negdje nastupati uživo, to je... Zbog toga i radimo sve. Čekaj, je li on inače šef benda, glavni, kako? Glavno on priča, da. Nema tu šefa, tu... Dobro, idem ti onda Nikita reci nešto o snimanju samog spota. Ovog što ćemo vidjeti danas, idemo do klapa. Ništa, uspeli smo da sve organizujemo roku od 2 dana. Tako nešto, malo jače, da, zvali smo ljude, statiste, glumicu, napisali scenariju, sve i sve snimili. Super je protekla spot, baš lepo, bez ikakvih problema. Smislili smo i na licu mesta baš dosta lepih stvari i detalja. Ne, sve se kaže, ali... Ne, bili, pošto smo u tom nekom svetu, jel, i volimo da radimo te spotove, inače radimo to ovako privatno za
određene ljude, nama smo želili da napravimo opet neki onako lep paket, iscimali dosta ljudi da napravimo tu neku kafansku, klapsku atmosferu. Dosta ljudi se odazvalo, napravili smo bukvalno jednu malu žurku, snimili sve za nekih 6 sati. Znači, hvala svim statistima, hvala glumici Tanji Blagojević, hvala Milošu Jeliću koji je bio obezbeđenje, svi su savršeno odigrali svoje uloge, vidjet ćete kasnije spot. Hvala mom prijatelju Fraletu Aleksandru Stajnu na kameri što je snimao. Mislim, a mami i tati sad ono kako to već ne, za podršku. To su ljudi, hvala kulturnom centru. Dobro, šalimo se malo, da, hvala. Hvala svima koji su tako utisnuli. Nisam se okrenuo kameru, ali to je. E, jeste, trebao si da direktno kameru. To je malo, baš. Da, e sad, na neku ruku ti si i moj kolega, ti imaš i svoj podcast pod nazivom, ja verujem da su i gledaci ove emisije čuli. Negde su ili zakačili, ili bar na društvenim mrežama, Live Couch, ili tako? Live Couch, da. Zašto sad si na pauzi? Pa zato što... Zbog ovog projekta novog ili... Pa, pomalo, da. A i više zbog tog nekog ljudskog faktora, odaziva samih ljudi i ličnih, ono... zauzeća u svakodnevnim poslovima. Uzima mi previše trenutno vremena, tako da... Vidiš kako nije lako, ja ovdje isto svake nedelje trebam nove goste, nove priče, ali tako da... Da, da, ti radiš to za pare. Da. Ti si radio za svoju dušu. Da, ja sam radio za dušu. U principu, to je trenutno na nekom stand-by-u, ali nadam se, mislim, imam i dalje želju, pratim podcast u zadnjih, ne znam, možda 6 godina. Svetsku scenu, pa evo sad i domaću koja se pojavila pre 2-3 godine. Znači, mi Hrvati imamo sad još, da kažete, okej scenu tog podcasta. Sve više se pojavlja, što je super. Super, ništa. Samo da mi u Srbiji skapiramo to kao formu, da to nije, ej, voditelj postavlja pitanja, ja sam dobio komentare, sad da ne dužim, kao, ej, voditelj smara, kao što on priča. Pa, to je podcast, to je bukvalno kafa. Časkanje više onako, da. Dobro, nadam se da ćeš naći inspiracije i želje pa da to i nastaviš. Može i emiter. Da, jes, ko zna, nikad se ne znam, da. Dobro, koja negde bi vama bila onako želja, ambicija sa ovim projektom sada? TBK, sa projektom TBK. Da radimo stvari koje volimo i da uopšte se ne ukalupimo ni u jedan žanr za početak. Da radimo ono što bi možda i ljudi hteli da čuju, a opet da ostane to u nekom našem fazonu. I da sviramo, da. Da, ajde dok vas ne čujemo uživo u ovom sastavu, da mi pogledamo taj spot, može? Idemo do klaba, jel da? I TBK sada iza gledaoca Vikendice. Hvala momci i pozdravite ostatak benda. Pa ćemo.
Na cetu da smo dava sam istri polodabra na cetu da smo dava sam istri polodabra na cetu da smo dava sam istri polodabra na cetu da smo dava na cetu da smo dava sam istri polodabra na cetu da smo dava sam istri polodabra na cetu da smo dava sam istri polodabra na cetu da smo dava abrakadabra. Kristalnoj dvorani u Zrenjaninu u okviru 15. kola Arkus lige odigrala se utakmica između rukometnih klubova Obilić iz Beograda i Proleter iz Zrenjanina. Rukometni klub Proleter osvojio je samo bod protiv Obilića, a najbolji strelac sa 9 golova u redovima domaćih bio je Dušan Mirić. On je u posljednjem trenutku izjednačio rezultat 34-34. Na pres konferenciji posle utakmice govorili su igrač Obilića Nikola Jestrović i trener ovog kluba Daniel Petković. Mi smo vodili prvo poluvreme sjajno, mi smo i to očekivali, u drugom smo pali, da li zbog fizičke spreme šta je bilo, ali čisto od moje ekipe borili smo koliko smo mogli, veliki bod za nas, idemo dalje. Ja bih čestitao mojim momcima na odličnoj partiji, pogotovo prvo poluvreme. U drugo poluvreme smo ušli malo nervozno, kao da smo gubili rezultat, kao da mi jurimo, pa su se desile te neke tehničke greške gdje su nam ekipa preterala, uspjela da se približi, da nas stigne i onda je bilo to teško utakmica go za go. Opet smo imali šansu na kraju da pobedimo, ali eto, to je sad rukomet, sreća, idemo dalje. Ovaj bod nam za taj play-out znači mnogo, pogotovo ako ekipa Plutera uđe u play-out, imamo dva boda iz Beograda i ovdje 1-3, to nam je u toj rotaciji nekoj taj bod mnogo znači, tako da idemo naredne utakmice, borimo se do kraja i vidjet ćemo što će biti. Ekipi Plutera, želim nastavku mnogo sreće. U 16. kolu Arkus lige 8. februara rukometaši Proletera gostuju u Pančevu gdje ih očekuje ekipa Dinama. Nadam se da vam je bilo zanimljivo, možda drugačije, možda ste čuli nešto novo danas i za ovu vikendicu koju smo realizovali zajedno sa prijateljem naše emisije Aviv Parkom u Zrenjaninu. Ja vas na ovom istom mjestu očekujem i sljedeće nedelje u 17 časova, opet sa nekim novim interesantnim gostima i pričama. Potrudit ćemo se naravno vikendica tim kao i uvek. A do tada, u ime celog tima, želim vam prijatan ostatak večeri, uspješan početak nove radne nedelje i ukoliko ne idete nigdje, ali tako večeras, ostanite uz program televizije Santos. Prijatno večer.